Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas imamo jedan jako traženi slučaj. U pitanju je slučaj Izabel Guzman ili Guzman ili kako god se akcentuje njeno prezime. Zvaćemo je Izabel. Ovo je bio slučaj koji ste dosta tražili, koji su mi ovaj predlog za video je bio u komentarima svih mojih videa i već neko vreme sam planirala da snimam video o ovome, ali nekako je uvek bio tu, ali nikako da ga snimim i rešila sam da danas konačno izbacim ovaj video i da pričam o ovom slučaju. Ovo je slučaj koji se desio pre par godina, znači nije neki novi slučaj, međutim na TikToku je postao jako popularan, mislim šta očekivati nego da će na TikToku da postanu popularne tako glupe stvari, ali postao je popularan njen snimak sa njenog suđenja, to je sa njenog kao sudskog ročišta, nije bilo tehnički ni suđenje, gde je ona pravila neke jako čudne face u kameru i pravila neke kao sarkastične osmehe i ne znam, pravila je neke onako face čudne, ljudima to postalo interesantno iz nekog nepoznatog razloga, onda su počeli to da izbacuju uz pesmu Sweet But Psycho, što je onako dosta questionable, zato što realno je jako čudno to, uglavnom, sad ćemo, kada vam budem ispričala o čemu se radi u ovom slučaju, bit će vam jasno zašto mi je toliko čudno, zašto se ljudi oduševljavaju njom i izbacuju je non stop. Ali imali smo sličan slučaj kod braće Menendez, gde su oni ubili svoje roditelje i ljudi su ih bukvalno toliko izbacivali na TikToku i svih obožavaju. Ja sam pozvanu, oni su ubice i da, možemo da počnemo s ovim slučajem. Izabela Yun-Mi Guzman rođena je u Koloradu u Americi 1995. godine. Njeni roditelji su Yun-Mi i Robert Guzman. Generalno, Izabela je imala normalno detinjstvo, međutim, njeni roditelji su imali dosta nesuglasica i dok je Izabela još bila jako mala, rešili su da se razvedu. To je naravno uticalo na nju kao i na svako dete, kada je pogotovo kada je tako malo i onda se roditelji razvedu, to definitivno ostavi neki trag na tom detetu i njeno neko loše ponašanje, to jest loše ponašanje, krenulo da se pokazuje kada je ona imala manje od 7 godina, znači bila je jako mala. Kada je imala 7 godina, njena majka, Yun-Mi, nije mogla više da se stara o njoj i rekla je da ne može više da bude sa njom, da ne zna kako da je vaspita, kako da promeni njeno ponašanje, kako da utiče na njeno ponašanje i poslala je da živi sa svojim ocem Robertom. Znači, ona se imala je takvo ponašanje da njena majka više nije mogla da živi sa njom, a imala je samo 7 godina. Tako da to može da vam govori o tome kakva je ona bila kao dete, ali to njeno ponašanje se dosta odrazilo na nju i kao kasnije tinejdžera i odraslu devojku. Prve stvari sa kojima Izabela imala veliki problem jeste bila njihova novčana situacija. Njena majka radila je u nekom kao studiju sa njenim ocem, znači oni su, još kada su bili u braku, kupili studio u kome su zajedno radili i nakon što su se razveli nastavili su da rade u tom studiju. To nije bilo puno novca, oni su bili umetnici i svi znamo da umetnost obično ne donosi toliko puno novca, sem ako niste izuzetno onako poznati i uspešni. Tako da oni nisu bili baš nešto bogati, imali su dovoljno novca za život, za neke najosnovnije stvari, ali nisu imali novca za ne znam ni ja kakve sad neke stvari koje možda Izabela želela i koje je videla da ostala deca imaju.
Tako da je od malih nogu bila dosta nezahvalna za to što je njena majka učinila za nju i svi kažu da je njena majka stvarno radila sve što je mogla kako bi obezbedila Izabeli što bolji život i kako bi ih kupila i nabavila i našla i uradila sve za nju kako bi ona bila sretna i imala sve što je neophodno. Međutim, Izabela nikada nije bila zahvalna za to što je njena majka uradila, uvijek je tražila još i još i to se nije promenilo. Mislim, naravno, kada su deca mala, oni ne razumeju da nemaju svi iste prilike i da to ako neko ima više novca od vas, ne znači da vaši roditelji ne rade i više od tih ljudi i da nije problem u tome. Ali kasnije kada dete krene da sazreva i prosto shvati kako sve funkcioniše, razume svoje roditelje i bude zahvalniji za to što ima, međutim Izabela nikada nije to shvatila i nikada nije bila zahvalna za sve što je njena majka učinila za nju. Još jedan problem koji je Izabela imala sa svojom majkom, znači veza između Izabele i Yunmi je u samom startu bila loša. One nikada nisu imale dobar odnos i šta god se desilo u njihovom životu nije doprinelo tome. Također nešto što je Izabelu još više nerviralo jeste što je kratko nakon razvoda od Izabelinog oca Roberta Yunmi pronašla novog dečka i ubrzo se preudala. To je bio čovjek po imenu Ryan Hoy. Sada se njena majka zvala Yunmi Hoy, iako je Izabela ostala Izabela Guzman po prezimenu njenog biološkog oca. Znači, ona je sada živela sa majkom i sa Ryanom. Generalno, pre nego što su se oni venčali, Izabela se slagala sa Ryanom, bila je u okej odnosu sa njim, znači nisu to imali nekih baš velikih problema, međutim, kada su se oni venčali, to je krenulo njeno problematično ponašanje i neke stvari koje je krenulo da radi, koje su bile jako loše. Izabela smatra da je njena majka sebična i da je zamenila njenog oca za Ryana i bila je ponašala se kao jako razmašeno dete, moram da priznam. Ono što se drastično promijenilo u njihovom svakodnevnom životu nakon što se Ryan uselio sa njima jeste da je Izabela postala jako bezobrazna, da je koristila jezik koji nije bio prikladan da razgovarate sa svojim roditeljima, nije imala ni trunku poštovanja prema svojoj majci, često su se svađale i onda bi koristila reči koje nisu bile prikladne, također bi bila i dosta agresivna. Ne znam da li je fizički napadala svoju majku, ali znam da kažu kako je pljuvala majku i onako radila jako ponižavajuće stvari. Imale su jako, jako lošu vezu. Također nešto što je bila nesuglasica između njih dve je što je Izabeli stalno dolazila neki momci u kuću i onda bi se iskradali na zadnja vrata kad bi njena majka došla kući. To je čak i ona vidjela par puta, ali su i neke komšije prijavile da su vidjeli da se to dešava. Tako da je to bila još jedna svađa koju su oni imale stalno, to što njena majka nije odobravala da ona dovodi momke u kuću i pogotovo da se oni skradaju, da ih ona ne vidi i takve slične stvari. 29. augusta 2013. godine je bio dan kada su stvari postale stvarno zabrinjavajuće. Izabela je poslala svojoj majci preteći email. Ovo nije bio prva preteća poruka koju je Yunmi dobila od svoje ćerke, ali ovdje je pisala kako će da plati za sve što je učinjela u životu, za sve što ju uništila u životu i generalno Yunmi i Ryan su bili dosta zabrinuti šta se dešava sa Izabelom i zašto se on ovako ponaša, tako da je Yunmi pozvala njenog bivšeg muža Roberta da dođe da razgovara sa svojim ćerkom i da vidi, da i prosto kaže šta nije u redu i da proba da ju urazumi da se ponaša normalno. On je došao i oni su imali onako dug razgovor koji je trajao više od sat vremena i Robert je bio onako dosta srećan nakon ovog razgovora, mislio je da je rešio problem i da će sada Izabela da se ponaša ok sa svojom majkom i da će sve da bude odlično. On je rekao kako ne smije tako da se ponaša prema svojoj majci i također ona je trebala tek da napuni, mislim da je sada već napunila 18 godine, tako da je majka njena imala svako pravo da je izbaci iz kuće, što definitivno nije nešto što Izabela želela, da ostane bez glavom. I
Takođe, još jedna stvar koja je bila problem je to što Izabela nije žela više da ide u školu. Znači, ona već imala 18 godina, bila je već u četvrtoj godini srednje škole i ostalo je još jako malo do kraja škole i ona je rešila da odustane, da se ispiše iz škole i nije žela više da ide u školu, što je jako naljutilo njene roditelje, da su bili u fazonu, ostalo ti još tako malo, zašto ne bi žela da završi školu i da imaš završenu srednju školu, nego da sad odustaneš kada je ti ostalo ono par meseci škole. Tog istog dana kada je njen otac došao, Jun mi je zapravo pozvala policiju zbog pretećih poruka koje je dobijala, u nadi da će ona malo da uplaši Izabelu i da će ona nekako da odustane od tih pretnji i da će da se vrati u normalu. Nakon ovog razgovora sa njenim ocem, samo su se nadali da će sve da se vrati u normalu i da će ona da se ponaša okej. Međutim, to nije bio slučaj. Jun Mi bila je na poslu i bilo je negde oko 9:30 uveče, znači bilo je negde oko 9:30 uveče kada se ona vratila kući i popela se na sprat kako bi se istuširala. Ryan je bio u dnevnom boravku i čekao je dole kako bi se ona istuširala i zajedno otišla zajedno da spavaju. Znači, Ryan je čuo vodu kako se čuje kao da se neko tušira. Međutim, čuo je jedan zvuk koji je bio neki kao udarac, kao da je nešto palo i pošao je gore da vidi da li možda nije Juni pala, da li se nije nešto desilo. Zatim je čuo još nekakve zvuke kao neke udarce, neke jaku lupnjavu, potrčao je gore na sprat, čuo je svoju ženu kako ga poziva imenom, zove ga Ryane, i dere se, tako da je shvatio da se nešto loše dešava. Pošao je i vrata nije uspao, onako uspao je samo malo da ih otvori i onda je video je da je iza vrata Izabela i da je zatvorila vrata i zaključala ih. Kušao je sve vreme da otvori vrata, lupao na vrata, čuo je užasne zvuke, vrištanje, Jun Mi, i znao je da se nešto strašno desilo. Shvatio je koliko je situacija ozbiljna kada je video kako krv izlazi iz vrata, znači iz praga vrata se vidi kako izlazi krv. Trčao je dole, uzeo telefon, pozvao policiju. Kada se popeo gore, Izabela je bila ispred vrata, ispred kupatila i držala je nož u ruci, bila je cela prekrvena krvlju i samo je izašla onako bez ikakve emocije i pobegla. Izašla je iz kuće, otišla. Ryan naravno neće sada trči za njom zato što ima ženu koja je izbodena i otišao je da proba da je spasi, međutim ona je bila stvarno u užasnom stanju. Bila je izbodena 75 puta. Ona je bila izbodena 70 i nešto puta, uglavnom na licu i vratu. Znam da postoji neki broj 151, ali to zapravo nije broj uboda, nego je bio kao broj ukupnih povreda, s obzirom da nije imala samo ubodne rane, već je bila dosta prebijena i kada je policija stigla na mesto zločina, nisu mogli da je spase zato što je Jun Mi preminula. Bila je potvrđena mrtvom u 10:28 uveče. Znači je bilo samo sat vremena od kada je ona stigla kući. Ona je pronađena tako što je neko prijavio da je video telo u autu. To je zapravo bila Izabela koja je bila u autu na parkingu nekog restorana. Uglavnom, ljudi su mislili da se radi o telu zato što ona je dalje bila prekrivena krvlju. I policija je uspela da je nađe i da je ukapse. Ona nije se otimala, samo su stavili lisice uhapsili i odveli u zatvor i krenulo je njeno suđenje. Izabela je optužena za prvostepeno ubistvo njene majke Jun Mi Hoi. Imala je psihijatrsku procenu i to zapravo nije bilo suđenje, nego bilo kao sudsko ročište, zato što nije bilo nikakvog suđenja jer ona jeste ubila svoju majku i zapravo je proglašena krivični ludom. Zbog neuračunjivosti je pronađena nevinom i zapravo je odvedena u mentalnu ustanovu. Mislim da je dijagnostikovan bio bipolarni poremećaj kao i šizofrenija i mogućnost halucinacija, tako da je ona imala dosta stvari koje su se dešavale, koje je ona videla, koje nisu bile stvarne i
njena odbrana jeste bila da ona zapravo nije uopšte videla tu svoju majku, nego videla nekog drugog. Bilo je raznih priča koje su se vrtele, pogotovo na TikToku, o tome da ona nije kriva, da ona nije ubila svoju majku, onda da je njena majka bila nasilna prema njoj, da je zlostavljala celog njenog detinjstva, ali ne postoji nikakvih dokaza o tome, niti bilo koliko može da potvrdi tu njenu priču i iskreno ne možemo da verujemo njenim rečima. Mislim, daleko toga da kažem da je ona da laže ili bilo što slično, ali ne možemo baš da verujemo njenim rečima baš iz razloga zato što jeste proglašena mentalno nestabilnom, kako bi uopšte se održalo suđenje, i ona je u mentalnoj ustanovi u Koloradu gde će verovatno provesti veći deo svog života. Ne postoji određena kazna koju ona tamo treba da provede, kao što je uglavnom kada se neko zatvori u mentalnoj ustanovi, oni su tamo dok medicinski radnici, doktori ne odrede drugačije, to jest ne kažu da je ona stabilna da izađe odatle, što verovatno neće biti dugo, dugo, dugo. Ona sada već ima 25 godina i već je tražila da je puste odatle, međutim nije uspjela u tome. Treba će puno vremena da oni zapravo dobiju poverenje u to da mogu da je puste i da će ona biti okej. Ono što je meni najviše uznemiravajuće jesu ti TikTokovi. Sasvim je nelogično kako neko može da promoviše to i da bude okej sa time. Mislim da je velika razlika između ljudi koji možda na TikToku, ne znam, kao što većina vas zna, ne koristim TikTok, da nemam pojma, ali ako prosto širite te stvari u nekom smislu pozitivnom, to jest da povećate svijest o nekim slučajevima, ali to da se, ne znam, slave ubice... Ok, što mi se desilo sa ogrlicom? Nema veze. Ali to da se slave ubice i da se priča kako je to okej i da... uopšte ne mogu da shvatim kako neko može to da gleda na taj način. I mislim da prvo što treba da razmislimo jeste da je ovdje osoba ubijena, da ovo nije nikakva šala, igra, da jeste osoba ubijena i to brutalno ubijena. Postoji toliko ljudi koji su povređeni zbog toga što je Izabelu radila, naravno njena majka, ali i svi u njenoj okolini, i mislim da to treba svi da razmisle pre nego što izbace tako nešto kao što je slavljenje ubice. Postoji zapravo pravi mentalni poremećaj gde se ljudima sviđaju serijski ubice ili ubice, ali ovo generalno nije bio takav slučaj. Tako da je jako čudno zašto je ovo bilo toliko popularno. Mislim da je bilo popularno samo zato što je Izabela onako samo zbog njene lepote dobilo popularnost. Mislim da ništa drugo nije uticalo na to. Ali da, uglavnom, naravno možete imati svoje mišljenje u ovom slučaju, ali to je istina da je ona brutalno ubila svoju majku i da ne zaslužuje da izađe iz te mentalne ustanove uskoro. I da, to je to što se tiče ovog slučajeva Izabele Guzman. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ako jeste, obavezno ga lajkujte i subscribe na moj kanal ako već niste uradili. Ostavite dole u komentarima neke predloge za nove videe i također šta vi mislite u ovom slučaju, da li ste vi videli neke teorije i nešto što piše na TikToku što je potpuno netačno. Ako vidite neke informacije, proverite ih za sebe, nemojte da ostavite u komentarima neke netačne informacije. Proverite, nađite neke svoje izvore, istražite na internetu, zato što je jako lako pročitati nešto na internetu i stvarno mislite da je to istina. Tako da, da, to je to i mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ćao!